Ovde imam 4,5 kg prasetine, oprala sam je i prvo što ću raditi, dobro ću je osušiti sa ubrusom. Prasetinu sam osušila i sada ću je usoliti. Prvo je solim sa unutrašnje strane. Sipajte soli dovoljno da lepo to zasolite. Dobro usolite i ne brinite, nećete preterati. Okrenut ću prasetinu na drugu stranu i pripremit ćemo košicu. Pečat na prasetu je grožđane boje, jestiv je, nemojte ga skidati i prilikom pečenja će nestati. Da bi košica bila hrskava, premazat ću je sa sirćetom. Koristim 9% sirće i premažite ovako celu kožu. I zatim ću prase dobro usoliti i sa ove gornje strane gde je koža. Zatim ću kožu sa nožem probušiti na par mesta da prilikom pečenja izlazi mast. Pripremila sam jedan veći pleh i rešetku na koju ću staviti meso. Zatim ću u pleh sipati 100 ml vode. I ovako pripremljeno meso nosim sada u hladnu rernu i uključujem na 180 stepeni da se peče. Ovde ima 4,5 kg, pravilo je 1 kg mesa, 1 sat se peče. Ja sad nosim u rernu, vidjet ćemo, to sve zavisi od svežine prasetine i od vaše rerne. Uglavnom za sat vremena vidjet ćemo kako ono izgleda. I evo kako izgleda meso nakon sat vremena pečenja. I sada ću otvoriti pivo. Kožu ću preliti malo sa pivom. Kada to radite nemojte preterivati, samo malo prelite. Evo koliko sam sipala piva i sad ovo ostavljam za dalje, a meso vraćamo nazad u rernu na 180 stepeni da se peče. I evo nakon 2 sata pečenja kako izgleda meso i sada ću ga opet preliti malo sa pivom. I meso ću sada okrenuti na drugu stranu. I evo okrenula sam meso i sada ga vraćam nazad u rernu da se peče na 180 stepeni. I nakon 3,5 sata pečenja evo kako izgleda meso i sada ću ga okrenuti na drugu stranu. Meso sam okrenula i vraćam ga u rernu da se peče još pola sata. Dok se meso peče, napravit ću rastvor soli i vode. Treba mi 3 supene kašike soli i 50 ml vode. I to ću sve promešati. I evo posle 4 sata pečenja kako izgleda meso i sada ću ga premazati sa rastvorom soli i vode da bi nam kožica bila hrskava. I ovako premazanu prasetinu vraćam nazad u rernu na još 20 minuta. I evo nakon 4,5 sata naše meso je gotovo i izvadit ću ga iz pleha. Ali prvo poslušajte ovo.
I evo pogledajte kako je meso ispečeno, sočno, nije suvo, fantastično. Poslužite uz krompir ili omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg svinjskih rebara. Mesara sam zamolila da mi preseče kosti da bi lakše kasnije segla. I prvo što ću raditi, iseći ću kožu na kocke. Ovako zasečete i idemo tako celu kožu. Isekla sam ovako kožu i sad ćemo ga zaseći i sa druge strane. Meso sam isekla, prebacit ću u lučiniju i idemo da pravimo marinadu. Za marinadu mi je potrebno 3 supene kašike soja sosa, 3 supene kašike limunovog soka, 3 supene kašike kečapa, zatim ću dodati 1 kašičicu crvene slatke mlevene paprike, bibera po ukusu, 1 supena kašika šećera i na kraju dodajem 4 čena beloga luka koji ću usitniti u presi. Dodat ću 1 supenu kašiku ulja i sve ću to promešati. Sada mi treba 1 jabuka i nju ću oljuštiti pa izrendati. Izrendanu jabuku spustit ću u sos. I sada ćemo sve ovo promešati i sjediniti. Tepsiju gdje ću staviti meso podmazat ću sa malo ulja. I sad ćemo namazati marinadu na meso. Utrljat ćemo sa svih strana. Sada ću okrenuti koža da bude na gore, premazati sa marinadom, ali jedan manji deo ostavite, treba će nam za kasnije. Nemojte znači utrošiti svu marinadu. Marinadu ovako utisnite u proreze, da fino to sve lepo upije. Evo koliko mi je ostalo marinade, a ovako marinirano meso najbolje da ostavite da odstoji 1 sat vremena u frižideru. Meso sam pripremila, a ovdje imam s jedne strane papir za pečenje, a sa druge strane aluminijumska folija i sad ćemo to lepo uviti meso. I ovako pripremljeno nosim u prethodno zagrejanu rernu na 220 stepeni da se peče 2 sata. Evo, prošlo je 2 sata pečenja i sada ćemo skinuti foliju. Meso miriše fantastično, također prelepo izgleda. Sad ću vam okrenuti s ove druge strane da vidite kako je. Pa ćemo premazati sa ostatkom ove marinade. I kad sam premazala meso, vraćam u rernu na 220 stepeni da se lepo zapeče još 20 minuta. Meso sam izvadila, a ovu moču iskoristite za krompir. I evo sad ćemo iseći. Evo pogledajte kako je meso sočno. Izuzetno je ukusno. I sada ćemo iseći.
I evo, ovako meso poslužite uz krompir, uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, u jednom većem loncu istopit ću 2 kašike masti. Na zagrejanu mast ispržit ću kilogram šnicla. Šnicle ću pržiti po nekoliko minuta sa obe strane. Dok se šnicle prže, za to vreme isackat ću 2 glavice crnog luka. Isackala sam crni luk i sada ću šnicle okrenuti na drugu stranu. Dok se šnicle prže sa druge strane, isackat ću 4 čena belog luka. Isekla sam beli i crni luk i sada će mi trebati 1 komad slanine. Isekla sam komad slanine od 100 grama i sada ću je iseckati. Slanina je iseckana, meso sam propržila i sada ću ga izvaditi na tanjir. Na ovoj masnoći propržit ću crni i beli luk. Dodat ću i seckanu slaninicu i sve ću zajedno propržiti dok luk ne omekša. Propržila sam luk i slaninicu i dodat ću 2 lovorova lista. I malo bibera, njega dodajte po ukusu. Dodat ću 2 kaščice crvene slatke mlevene paprike i sve ćemo to promešati. Sada ću dodati 2 kg kiselog kupusa ribanca. Ovo ću polako promešati i ovako ću ga dinstati 20 minuta. I ovako kiseo kupus ribanac pržite na nižoj temperaturi, otklopljeno uz povremeno mešanje. Evo, nakon 20 minuta krčkanja kako izgleda kupus i sada ću ga prebaciti u šerpu koja će da ide u rernu. Šerpu ću premazati sa mašću, dno i sa strane. Kupus ću preručiti u šerpu. Polovinu kupusa sam prebacila u šerpu. Sada ću odozgo poređati šnicle. Onda opet jedan deo kupusa. Stavit ću malo suvog mesa i odozgo ću sipati ostatak kupusa. I kupus ću preliti sa 500 ml vruće vode. Šerpu ću prekriti sa folijom gde je sa donje strane papir za pečenje. I sada odnosim kupus u zagrejanu rernu na 200 stepeni 1,5 sata vremena. I evo, nakon 1,5 sata vremena u rerni, podvarak je gotov. I sad ću skinuti foliju. I evo, pogledajte kako on izgleda.
I sada podvarak vraćamo u rernu na 220 stepeni da se zapeče još 15 minuta. I evo, podvarak je gotov i sada ćemo ga posušiti. I evo, naš pravi zimski specijalitet je poslužen. Pogledajte kako fantastično izgleda, a još boljeg je ukusa. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!